Testo Belluzzi, Euros Panu, Veliko Persic Games. Danas ćemo gledati šah koji je star, možda iz prvog svjetskog rata, to je od mog dede, njegov deda, od njegovog deda, njegov deda i tako dalje i dalje. Ovo je šah. Taj šah tu vreme je bio običan šah, normalan, ali sad toliko vredi da ne mogu da opišem. I meni je toliko dobro da bi ga menjao, da mi daju ceo muzej tamo. Ceo. Što naš muzej što imamo, mi da mi daju sve, tamo ne bi ga menjao. Sad ćemo njega da snimamo, dosta smo mene snimali više. A vidite, ja sam na krevetu, pusto sam sad. Vidite. Posle minut. Evo ga. Ljudi. Evo ga, dok smo ga napravili. Evo ga, dok smo ga stavili na drveni. Vidite, to vredi i nikad ga ne primenio. Kraj. Bacite like i share i subscribe šta hoćete. Neće sve znači da kažete i da nije dobro i da jeste, meni će da znači. Znam da se propravljam. Ćao!